U poslednje vreme sve su popularnije grupne svirke sa dosta bendova i to uglavnom mladih, neafirmisanih. Tako smo poslednjih meseci na raznim programima gledali ratove bendova, bitke bendova i sve ostalo. Jedna od najdugovečnijih takvih manifestacija je Demo Masters 202. Večeras je 5. odnosno 6. februara, mi smo ispod kluba Route 66, u kome se održava finalno takmičenje vojvođanskih bendova pred veliko superfinale Demo Mastersa 202. Ovaj bend iz Bačke Palanke, već su odnali jednu pobedu i to na Ogrenu, ratu bendova, ali kao da nisu, večeras iz početka idu ovde. Prema tome, ajmo aplauz za Santos Brothers iz Bačke Palanke. Iz praktičnih razloga smo ovde napravili ovu finalnu selekciju za superfinale koja će biti u Studiju 6, jer ipak je lakše da ljudi dođu u Novi Sad koji su iz okolina nego putuju čak da Beograda i tako dalje. To je sedma naša već sedma naša serija koncerata širom Srbije i ja uvek ponavljam taj naš slogan da vratimo rock and roll publici i publiku rock and roll. I kad bi se još neka kuća pojavila, bilo bi tu zdrave konkurencije, bilo bi dobro. Jer neki bendovi jednostavno šta ja znam, mislim da mi imamo predrasude prema njima ili tako, mislim, pogrešno. Mi smo otvoreni za sve bendove, ali dobro, neki bendovi koji ne bi hteli kod nas, kad bi kod nekog drugog mesta uspevali, to bi bilo još bolje, ali u ovoj situaciji, u ovoj uslovno rečeno krizi odnosa prema rock'n'rollu i ovo je nešto. Veliki deo medija i velikih pa i malih se okrenuo nekim drugim stvarima. Ne kažem da te druge stvari ne treba da postoji, i treće i četvrte, ali mora da postoji mesto i za rock and roll. Rock and roll ipak je jedan univerzalni jezik celoga sveta, to nisam ja izmislio, to je definicija i činjenica. Međutim, kod nas, ti ljudi koji tamo sede na nekim mestima, jednostavno ne čuju na to uvo i pa dobro, pusti tu decu, nego dajte vam neke sa dobrim nogama i tako dalje. Mislim, malo sam direktno, ali moram tako da kažem, jer to je tako u stvari. E sad, ja uvek kažem, ničija nije gorela do... Promenit će se i to, mislim, to su ne amplitude koje idu, a naše je da održimo vatru i mi na ovaj način održavamo vatru da ipak postoji i da ljudi znaju da postojimo. Prvi band dobija album, pogledamo neki dogovor s PGP-om koji uvek na kraju isteramo. I uvek kažu, čekaj, stani, nema, stani, i isteramo. I iznenadi kompilacija za svaku pojednu pesmu od ovih bendova koji uđu u taj izbor daje. Može da uzme tu živu pesmu, možda ono je se studijsku, mi napravimo oko toga neki problem. Kad smo to kod tog živog, odavde se radi direktan prenos? Direktno, ovdje je direktno ovdje, mi imali smo neki problema sa tehnikom, ono sad uglavnom radimo ovako sami. Ovo veliko finale će biti u Studiju 6, dakle direktan prenos. A koliko ide bendova odavde u veliko finale? Ja mislim da 5 bendova večeras, ako zasluže naravno, propustiti. I tako da ćemo imati na kraju tu grupu finalno od oko 14 bendova, ja mislim. Stižu nove snage, javljaju se nove ljudi i to je ono što je najvažnije. Mislim da ja, moj motiv kad sam počeo uopšte da radim na radiju i ono sve je bio, jer ja znam šta sve nisam imao i šta mi je, o čemu sam maštao. Moj motiv je da makar deo toga što ja nisam imao ove nove generacije, mislim da sam jednim delom u tome uspeo. Možda sam mogao i više, ali i ovo je, ja mislim, ostalo.